Glas. Sasvim mesto, meni se sviđa. Dve stvari mi se ne sviđaju. To što gledaš ovako, kao da ćeš da me ubiješ. Zašto? To su obrve. Jel čupaš obrve? Da. Sređene su, vidiš da su sređene. Ali samo ne ono čupanje ovako, samo tu sam imao onako što mi kažemo Crnogorci. To između to da ne budeš juni brat, to je očinjstvo, inače si dobar. Odličan. Hvala.